Evo bih da se zahvalim našim dragim gostima, našim prijateljima što su ponovo tradicionalno obišli porodilište Pirotske bolnice, doneli ove paketići poklone za naše najmlađe sugrađane i da kažem da je, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja i gradu Pirotu, unazad par godina opšta bolnica svake godine kontinuirano dobija novu opremu, najsavremenu opremu i to je jedan od razloga koje omogućava našim lekarima i našem osoblju da lakše i bolje funkcioniše. Pored toga, trudimo se da poboljšavamo uslove da bi poboljšali kvalitet zdravstvene zaštite, a takođe se nadamo da će u narednom periodu i kadar biti zanovljen, zato što trenutno o sredstvima, budžetskim sredstvima, odnosno sredstvima Ministarstva zdravlja imamo 3 lekara na specijalizaciji, a grad Pirot volonterske specijalizacije plaća za još 2 lekara i u nekom narednom periodu imat ćemo i dovoljno lekara, odnosno bit će 9 specijalista ginekologa koliko nama po normativima i pripada. Ja samo dodam da nije ovo razlog da mi donesemo par paketića, više razlog da se zahvalimo svim majkama u Pirotu, da vidimo kakvi su uslovi, da li su se popravili i da čujemo primetbe ili predloge majke koje rađaju u Pirotu. To je pravi razlog i naravno da uputimo i molbu i zahvalnost majkama koje se spremaju da rađaju da što pre to učine jer Pirotu trebaju deca.